Srbija mora da vodi računa o sebi na prvom mestu. Ja znam da ovo zvuči sebično, ali nakon ovih decenija rada sa Evropskom unijom, možemo da kažemo, učili smo od najboljih kada je sebičnost u pitanju i evo sada se to primenjuje. BRICS postao realna alternativa Evropskoj uniji i BRICS je po prvi put imamo o čemu da razmišljamo, a da to nije Evropska unija i po prvi put imamo organizaciju koja sve čvršći savez koji možda prerasta i u organizaciju koja će biti otvorena i za Srbiju. Znate, BRICS od nas ili bar zemlje BRICS-a ne traže ništa. Ne traže ni jedan politički ustup. Nikom iz BRICS-a nije palo napad da nam traži da priznamo Kosovo, da se odreknemo Republike Srpske, da uvedemo sankcije Rusiji, a mogu da nam ponude i mnogo više nego što mi možemo i da zatražimo. BRICS je postao realna alternativa Evropskoj uniji. Po prvi put. Po prvi put mi imamo realnu alternativu. I Srbija bi bila jako neodgovorna da ne istraži šta to sve BRICS nudi. Znate, BRICS od nas, ili bar zemlje BRICS-a, ne traži ništa. Ne traže ni jedan politički ustupak. Nikom iz BRICS-a nije palo napad da nam traži da priznamo Kosovo, da se odreknemo Republike Srpske, da uvedemo sankcije Rusiji, a mogu da nam ponude i mnogo više nego što mi možemo i da zatražimo. Bili bismo veoma neodgovorni da ne budemo tu i bili bismo veoma neodgovorni da ne istražimo sve što BRICS nudi, a nudi mnogo. Zato se zaista nadam da će i Kazanj biti samo jedna od prilika da se upoznamo sa BRICS-om i da stvorimo mnogo tešnje veze. Koje su mogućnosti i da li uopšte, da kažemo, Srbija će u skorijoj budućnosti možda postati prva evropska zemlja, članica BRICS? Šta vi mislite? Rano je govoriti o tome. Srbija je na evropskom putu i zvanična srpska politika je usmerena ka Evropskoj uniji. Uostalom, mi smo proveli tolike decenije i uložili smo tolike decenije u Evropsku uniju da bi bilo neodgovorno da sad samo u jednom trenutku kažemo da to nema veze i da sve što smo radili više nije bitno. Veoma je važno da znamo i kakva će biti politika BRICS-a u smislu proširenja. Da li koje zemlje će prihvatati, koji su uslovi za punopravno članstvo u BRICS-u. Dakle, rano je da govorimo o tome. Ali je BRICS postao realna alternativa Evropskoj uniji i BRICS je po prvi put imamo o čemu da razmišljamo, a da to nije Evropska unija i po prvi put imamo organizaciju koja sve čvršći savez koji možda prerasta i u organizaciju koja će biti otvorena i za Srbiju. Ono što je sigurno, u BRICS-u je Srbija među prijateljima. I to je ono što treba da nas usmerava. Ja, kad sam god razgovarao sa liderima zemalja BRICS-a, niko nam nikad nije rekao, ako postanete članovi BRICS-a, ne smete da budete članovi Evropske unije. A bojim se da lideri Evropske unije ne bi razumeli uopšte ideju da budemo članovi BRICS-a i da možemo da budemo članovi Evropske unije. Dakle, Srbija mora ozbiljno da razmisli o sopstvenim interesima, kuda ide. I ono što ja lično mislim, veliko je pitanje da li Evropska unija zaista želi Srbiju. I evo sada mi je palo na pamet još jedno pitanje. Da li BRICS nudi mnogo mogućnosti, više nego, na primjer, možda Evropska unija? Nudi ogromne mogućnosti, to je svakako. Znate, pristup tržištu koje okuplja tolike milijarde ljudi, pristup tržištu Saveza koji ima veći GDP od G7, 51% svjetskog gasa, 47% svjetske nafte. Ko znaš koliko još stvari do kojih Srbija tu može da dođe, je nešto što se ne može i ne sme podceniti. Uostalom, banka koju je formirao BRICS je također veoma zanimljiv način kreditiranja i finansiranja i zemalja koje nisu članice BRICS. Dakle, sve su to veoma zanimljive stvari o kojih moramo prvo više da naučimo, ali da budemo veoma otvoreni prema njima. Srbija je do jačanja BRICS-a bila okrenuta samo ka Evropskoj uniji. Nismo ni imali drugi put ni drugi izbor. Ovo je prvi put da se pojavila realna alternativa i mi moramo o njoj da naučimo sve što možemo i da vidimo gde su to srpski interesi. Srbija mora da vodi računa o sebi na prvom mestu. Ja znam da ovo zvuči sebično, ali nakon ovih decenija rada sa Evropskom unijom, možemo da kažemo, učili smo od najboljih kada je sebičnost u pitanju i evo sada se to primenjuje. Živela Srbija!